njegova parcela. Spusti to dole, jeboga ti. Negde oko 15 do 4, pola 4. Mora rano da se izađe. Mnogo je toplo, divljač se brzo vraća nazad u šumu. Znači idemo do zore, do samog zvanuća, pa ćemo da vidimo. To je njegova parcela.
Tu smo ga stalno viđali, stalno. Ali kako da imamo priliku da ga pucamo? Vaki ga je jednom možda i pucao, nisam siguran. Ajde, idemo da imamo kakav je. Hvala, baki moj. Tri put je srpski. Hvala, baki. Te neki sa srećom ostrel. Hvala. Baš lep, a tipičan primerak. Nije ni mlad. Evo i posle pucanja divljač još uvek napolju hrani se. Jedan i ne znam da smo tu. To su mladi srdači izgleda. Spusti to dole, jeboga ti. Ne mogu da vidim. Kako ne možeš, brate? Spusti to dole. Odoš? Ostadoš. Tu je Markica. Bili one plastične, lepše markice, zgodnije. Pa ružna kod djava je. Ali praktičnije, ne mora da ideš po njih. Je. Šta ne moraš? Ne mora da se ide po njih, možda šta vam povede, pošalju ili? Ne, brišću. Uj, onda majke. Ja rekao, oni pošalju već samo sa štampu na takvom papiru i gotovo. Sve. Šta si markicu slikamo? To je to, videli ste danas. Kako je prošao lov, nema ništa lepše od lova u somatičnom udruženju. Tako da, pao je Strndeć, atipičan. Vidjet ćemo kad ga otkuvamo do kraja kakav je trofej, ali bio je lep lov. Tako da do sljedećeg nekog viđenja dobar pogled. Kako se otvara PPU, našli smo zrno ovde, ostalo je. Ispod kože pogodak je bio u grudi, pa ćemo da vidimo kako otvara PPU. Evo ga, lepa pečurka. Nije baš toliko loš PPU.